Dobro večer i dobrodošli. Ovo je bila vaša nedelja. Ne znam, stvarno. Pa, jer se vi osjećate kao neko ko je učinio dobru stvar ove sedmice? Naravno, apsolutno najbolju stvar do sada za svoju karijeru. Da, a ta najbolja stvar do sada za vašu karijeru je prva revija i druga po redu, ako se ne varam, treća izložba kostima. Vi ste zapravo diplomirani kostimograf, tako, završili ste fakultet primenjenih umetnosti i koja je epoha vas najviše inspiriše? U ovom slučaju za ovu reviju inspiraciju sam našla u 19. i 18. veku, ali to je samo polazna tačka, pa sam tako razmišljajući o tim formama, znači pokušavala da ih prilagodim današnjim modnim trendovima. Kada čovek završi kostim i kada mu je to ljubav, a s obzirom na ono što ćemo gledalcima reći kasnije, to jeste vaša ljubav i životno opredeljenje, kako uspeva upravo to što ste sada kazali da spaja kostim sa aktuelnim modnim trendovima? Zato što stalno se moda menja, mi moramo da idemo uvek korak napred, pa zbog toga se dešavaju uvek i promene u odevanju. I onda modni dizajneri stalno eksperimentišu i stalno stvaraju nešto novo. A kostim je nekako široko i inspirativno polje, pa se tu može naći uvek po koja dobra ideja. Ali ono što je zanimljivo za vaš rad, paralelno sa revijom, a mi ćemo vidjeti i reviju, idu i crteži kostima, jer mislite da je to neophodno da biste publici na pravi način pokazali svoj rad? Nije neophodno, ali ja sam prvo želela da napravim izložbu crteža i kostima i onda kada sam tražila galerije, došla sam u SKC i oni su mi ponudili da uz tu izložbu napravim i reviju. E sada, činjenica je da su revije mnogo atraktivnija stvar nego izložba, pa je tako sad akcenat na reviji, ali eto, ja sam publici pokazala jedan razvoj od prvih skica preko onih skica u kojima umetnik razmišlja, pa do onih finalnih velikih skica koji posle budu realizovani. Da, taj put, ovako kada ste vi sada ispričali, deluje prilično lak i ne tako naporan, a to je nekada put koji i ne dovede do cilja. Vrlo često je za mladog dizajnera to put koji je posut velikim preprekama i to je nekako kao modni stiplčez. Pa da, znate kako, ja sam tražila, na primjer, sponzora, međutim, pošto ljudi ne mogu da ulažu u nekoga ko nije nikada imao reviju, onda sam morala uglavnom sve sama da šijem, tako da, u stvari, ja sam i srećna sad što nijedna modna kuća ne stoji iza mene, već sam ja stvorila neke unikatne odevne predmete koji su mnogo lepši, tako da ja sam sada umorna, ali mislim da sam postigla mnogo veći uspeh nego neki drugi. Jelena, da se vratimo vašoj kostimografiji, radili ste u beogradskim pozorištima? Jesam, radila sam kao asistent u Narodnom pozorištu, u Teatru T i radila sam u amaterskim pozorištama svoje predstave, na primjer u Dadovu i još nekim pozorištima. Kada se čitaju i kada se govori o premijerima, danas smo puno govorili o pozorištu i o pozorišnim premijerima, gotovo da se uvek u rubrici kostimograf pominju dva, tri, eventualno četiri imena. Koliko je teško mladom kostimografu da nađe svoje mesto? Nije teško ako želite da budete asistent, to uvek možete, ali da vas neko pusti da radite autorski projekat, to je već neka druga priča. A činjenica je da ima mnogo više kostimografa nego predstava, tako da je velika bitka za mesto i za neko svoje izražavanje. Kako ste vi rešili da prevaziđete taj problem i da ga rešite? Pa još uvek se borim, ali eto, pružila mi se prilika da u Pirotskom narodnom pozorištu radim svoju autorsku predstavu Antigona koja treba da bude premijera 21. oktobra, tako da sam stvarno presrećna i eto, desilo mi se nešto što nisam očekivala, a ipak mlađim ljudima koji su tek završili školu
pružaju se prilike u nekim manjim mestima, manjim gradovima, a u Beogradu jako teško. Da, to je recept za ostvarenje sna, da se krene iz manjeg pozorišta, iz manjeg mesta, pa da se onda vrati u Beograd. Ali tako je to, to je jedan zakon prirodni u ovom poslu i to tako mora da bude. Evo, slušajući vas i gledajući vas, dolazim do zaključka da ste vi jedna mlada, uporna žena i to je dobra stvar. Da. Pa to je recept za uspeh. Znači, upornost je veliki rad i to svi pričaju i to sad uvek zvuči tako lako, ali stvarno samo tako čovjek može da uspe. Da, divno je što se iza jedne krhke figure nalazi jaka žena. Ja vam želim puno uspeha na premijeri Antigone u Pirotskom pozorištu i želim vam da što pre osvojite prvo taj deo Srbije, a onda i Beograd. Hvala, doviđenja. Prijetno, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Beograd noću, pozorišno izdanje emisije Beograd noću. Želim vam da budete uporni i da ne odustajete od svojih ciljeva. Za početak večera se dobro provedite u gradu. Prijetno!